Imamo tu kolege. Kolege su tu. Maćemo publiku. Kolubara. Odronjena druga obala. Ova se još uvijek drži. Kontra krivina. Pa da se spremamo polako. Danas ćemo na lizalice na štek. Ne baš mnogo popularno kod nas, ali Bože moj. Ne smeta rovna. Zato što je jaka kolubara, nema potrebe za jače. Treba se da žuriš. Mislim da će trebati nekih 12 grama možda. 10-12 grama. Da se drži u mjestu, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo šta kaže voda kad da bacimo. Molim. Zato mi nađa ta. Zato što ovo veliki. Ovo krenem kolo, krenem se učeo petiš. Veliki stav za tebe. Koji? Ej, pa vidiš koliki. Sve si malo, ne vedi sam za tu. Da ja okrenem. Top set 1, dosta. Eto je ta gumica koja zamara ribu. Za sve koji ne znaju. Ovo je dovoljno za ovu belu ribu. Nadam se i nekoj krupnijoj, ali ako bude, Bože moj. Nećemo se ljutiti. Što je bilo prošli put deverike. Da ne bude kao na onom snimku, danas pecamo deveriku, ono samo šaran. Toliko ne mogu ja da uhvatim toliko šarana. Pa ko kaže da ne možeš, možeš. Pa on će biti možda veliki, no da me baci... U vodu? Ne, nego na po. Na po da te baci šaran? Da. Jesi ti bolji ribolovac od Ujke? Da. Jesi, pa dobro, to svi znaju. Samo sam teo potvrdu za ljudi. Korisna stvarčica za ovakve stvari. Da, nisi je dosio ništa. Pa nije mi trebala, sad mi treba. I to stavljaš male ribe. Tako je. Onda podelimo sve na pola. Delili su sve na pola.
ribe. Ako budemo upecali, stavit ćemo. Važi? Onda ćemo uhvatiti moju glavu. Kad si me prošlo. Drži ovo, Arsen. Drži. Drži to. Da. Nemoj da piješ, drži. Samo drži. Dosta. Šta sad? Ja nemam više snaga, ja nemam mučenica. Početak. Najlon osnovni 0.20. Čisto da budemo sigurni šta god da dođe. Plovci. Mislim da 15 grama će boći. Grama plok, idemo ovako, 2 od 5, 1 od 3, 3. Pa da vidimo koliko ko loži. Uvek laže ili olovo ili plok, nešto ta dva je 100% svaki put. Gleda jedno i drugo ne laže ovaj put. Dovoljno. Ovo 18 najlon, koga šiša. Udica.
tražimo 34.05. Razlog, zato što sam na nju navikao. E sad idemo faktor iznenađenja. Koja je dubina? Dakle, dubina veća od ove, da ne psujem. A ne, ne dobro. Mora malo da se ovlaži da bi bolje klizilo. I bez vulgarnih komentara na tu temu. Sada ćemo vidjeti šta kaže dubina. Ako je manje od 4 metra, imamo neke šanse za ribu. Ne da je manje od 4 metra, nego je... nego 2,5 metra. Što i nije loše u neku ruku. Mislim da bude brdo peševa i kedera, ali ajde, vidjet ćemo. Da bude bilo šta za početak. Prva riba. Ovo je devirkica. Da ne bude da nije bilo ništa. Lepa devirka. Za kolubaru prelepa. Ajde, bude malo veća. Kao što vidite, sistem je morao da se pojača. Ovaj 15 grama je uložen. Ovaj je 30 grama. I to jedino možda stoji u mjestu. Ajde da nahranimo jednom. Možda sad predveće krene ova devirka ove veličine. Ne bude, neka je. Stanit ćemo kupicom da ne bučkamo, pošto nije mnogo duboko. Verovatno riba nije navikla nešto mnogo na to bučkanje. Malo uzvodno. Baš. Komšije su odustale. Nećemo još, još je rano da se dostane.
tek počinje da radi. Tako. Idemo dalje. Oho. Ih, spade. Dobro, bar smo nešto zamorali. Nije bilo dosadno. Druga riba, nema veze što je spala. Bitno da je došla. Bože moj, mora i da ode neka. Nešto počinje da se dešava. Evo vidiš ribu. Ko kaže da nema ribu? Nema ribu. Evo vidiš. Zaboravi. Jes. Jes, mano. Se muči se ovo. Dohranim bar zbog ovog što su prošli. Kjede, kjede. Ja, deverika, idemo. Pa šta radiš, Mišo, si snimio? Deverika, tu je mala, nemam pojma. A, vidi, kad dođe gazda. Jas. Kad dođe gazda, vidi ovo. Evo, došao gazda i odmah mora da se pokaže. Vidi gazda. I može, i može... Gazda, da ne tražim povećanje, može samo plata, e. Opa. Ribetina, ta riba. Ovo je ozbiljna riba danas. Svaka čast, bravo. Hvala gazda, tvoje reči mi znače. I tvoje, Fico. Bravo, ništa, ništa, bravo majstore. Bravo, bravo majstore. Bravo majstore, bravo majstore, svaka čast. Svaka čast. Da. Evo izbati se ovdje, vidi, vidi riba. Neka poraste. Eto, tu je riba, a mi je tamo riba. Ne skida to crve. To mi namješta crve. Op, op, riba, ajde. Riba, riba. Riba, riba, riba. Ajde. Ajde, molim.
Nikad brže nije trzalo, čim se ispravio plavo. Malo ga izbaci, malo ga vrati. Bao se u peca. Tako, bon, evo. Idemo! Idemo riba! Dalje sjede. Idemo riba! O, spala riba! Neka nek ide. Nam patio ribu, a mi smo pustili ribu. Ribu! Sad će čekam više da upati ribu. Evo, sad, evo samo što je. Možda će da upati jellyfish. A što razlačem mrežu? Ko? Šta rade ovi? Pa se oni pitaju da li snimam, da snimam. Pa vi postavljajte.